Evo plaža Flamengo u Rio de Janeiro. Topo je dan, otprilike 39 stepeni, greota je ne kupati se u okeanu. Treba iskoristiti. Na ovu plažu najviše volim, pošto je ona najbliže hotelu, na 900 metara od hotela, tako da nam je to odlično. Da se kupamo. I drugo, nema talasa, ko voli da pliva. Ovdje nema talasa, vrlo malo. Na Copacabani nema ništa uplivanja, tamo su talasi ogromni. A ovaj jastuk što imam, dobra je stvar, može da se koristi za plivanje, za ležanje. Ima unutra ostavu za stvari, pa mogu da stavim pare, garderobu i onda nema da brinem da li će neko da mi ukrade nešto s plaže ili neće. I onda mogu na miru da se kupam lepo, jastuk zakačim oko struka. Neću da ispadne da je ovo reklama za jastuk, ali meni je to dobra fora da mogu da se opustim. Evo malo i ja da plivam, a jastuk ide iza mene. Temperatura vode je tu 22-23, kažu da ide od 21 do 24. Tako su mi rekli Brazilci. Dok je sad u mom Požarevcu otprilike 3 stepena iznad nule, a noću ide i u minus. Zato sam hteo malo da vidim kako je to kad se za mene zima i leto za kratko vreme. Pa onda ovo deluje kao san. Dalje moguće da je leto odjednom došlo preko noći. Evo vidi helikopter. Blizu mene se nalazi aerodrom, tako da često vidim uzletanje, poletanje i sletanje aviona. Neki sleću, neki uzleću i to vrlo često, možda u roku od 15 minuta. Eto, plaža se vidi Hristova statua pored ove zgrade, pa gore na brdu. Evo uzleće avion. Kako grmi, trese se ceo grad kad uzleću.